Zdrava Srbija se širi, otvaranje kancelarija i formiranje gradskog odbora ovde u Loznici i u ovom delu Srbije, tako da imamo šta da ponudimo i nadam se da ovde ovaj odbor će sigurno u budućnosti doneti dobre rezultate i doneće dobro nešto svom mestu i Loznici. Ta neka pozitivna iskustva iz programa Zdrave Srbije mogu da se primene na ovaj deo Srbije koji je negde i naslonjen na sve ono što nudi zapadna Srbija, a to je i ono što baštini kao program Zdrava Srbija, a to je turizam, poljoprivreda. Pa prvo na šta bi trebali da se skoncentrišemo i ono što je naša ideja, to je taj domaćinski način vođenja opštine. Između ostalog, opština Čajetina je skoncentrisana na turizam, pa bismo to voleli i mi da prepišemo od njih.